sam Kokolavko i ukoliko želite da me napravite, pogledajte ovaj klip do kraja. U ovom videu ću vam pokazati kako napraviti igračku za decu. To me je zamolila jedna devojčica. Tako da rešila sam da to bude igračka koja se stavi na ruku. Evo ono, ima usta. I rešila sam da vam to pokažem na ovaj način, da ne bih dužila dok šijem, lepim i tako to. Znači, ovo je rukav od džempera. I onda uzmete ovako, ja sam već tu nešto pripremila. Izmerite karton, toliko. I znači, krug treba da bude te širine. Zatim stavite taj krug, ovaj rukav je bio ravan, zatim stavite taj krug tako, nacrtate i isečete to. Za svaki slučaj da biste bili sigurni da to je ispalo lepo, otvorite ovako, proverite. Ukoliko ovo sada malo i treba da viri, ukoliko viri malo više, vi ponovo nacrtate, isečete posebno taj deo, posebno ovaj. Znači, uzet ćete ovako. Ukoliko nemate ovaj pištolj, možete pokušati drugim lepkom, ovakvom, samo što će ići sporije, naravno. I stavite ovo ovako. Tako i drugu stranu. Eto, to je zalepljeno. Sada stavljamo ovaj krug i njega lepimo. Znači, tako. To je tako ispalo i sada ovaj sav višak pažljivo isečite. E sada, kako biste sakrili neke nedostatke, uzet ćete pertlu i ovako okolo, sve okolo zalepiti. Eto, to je ispalo tako i sada prelazimo na oči. Znači, oči ćemo napraviti ovako, idemo iglom, tako, tako, i sve tako u krug, vidite, pa nastavite. To na kraju izgleda ovako, staviti ovu vunicu, može fata, bilo šta slično. I samo skupim. Tako. I vežem dva put, tri put čvor. Vidite, to će izgledati tako. E, sada je došao red da okice zalepimo tu. Sada slede dve perlice. Ovako, ovdje ću ih zalepiti. A vi, ukoliko nemate perlice, možete od nekog platna druge boje, suprotne od ovih očiju, iseći kružić i zalepiti to. Zatim slede dva zubića. Ja koristim ovaj penasti listić. Vi možete neki karton. Nadam se da ovo neće ispasti strašno. Meni je nekako zabavno i smešno, ali nadam se da se deca neće uplašiti od ovoga. Sada ću staviti ušiće, samo što razmišljam da li da stavim ovako, ovo je na lice, ili ovako, jer ovo mi deluje previše kič možda. Tako da vi mi posle recite koje je bolje po vašem mišljenju, a ja ću već vidjeti koje ću staviti sada. Ipak sam se odlučila za ovu varijantu, šljokičasto. Znači, ovo je isto onaj penasti listić. Isečete ovaj oblik, zalepite. E, zatim ćemo ušiće staviti ovako ovde. Tu ćemo zalepiti sa strane. I na kraju igračkica izgleda ovako. Navučete ruku i lepo uzmete, igrate se sa klincima, pričate im nešto ovako zanimljivim glasom, svešnim. Ili
klinci tako stale igraju se. Pojeću vas! Pojeću Lea! Koliko napravite mene, slikajte me i pošaljite Alex na Facebook stranici Alex Ručni Radovi. Volim vas!